Da, nakon prelistavanja, dotakli smo se jedne teme u okviru prelistavanja, vezano je za one koji upravo polažu ispite za srednje škole, a sada ćemo govoriti o đacima prvacima koji su položili testove za polazak u prvi razred. Mario Kržić, psiholog, sa nama u studiju. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Na temu đaka prvaka. Pa šta reći, Jan? Izuzetno lep, radostan događaj za svaku porodicu, naravno, koja ima đaka prvaka. To je ono, kad je dete poraslo, nisam više mali, sad idem u školicu, jel? Tako da se sigurno svi raduju. Nažalost, postoje u nekim slučajima i kod nekih ljudi to nekad izaziva i neku vrstu stresa. Ne znaju kako će se snaći, suviše očekuju deci i tako dalje. Ali kažem, to je jedan prelepi događaj i trebalo bi svi da se tome raduju, znači cijela porodica bude radosna. Kada dete treba početi pripremati, da tako kažem, za tu sredinu gde sad postoji jedan učitelj ili učiteljica koju moraš da slušaš, koju moraš da pratiš, ne možeš kad hoćeš da ustaneš, da ideš do WC-a i tako dalje. Kada je potrebno početi razgovore sa decom na tu temu? Pa prvo, koliko znamo, ako iz iskustva mogu da, bar u prvom razredu kad hoće da mu stanu dodu do WC-a, malo su onako tolerantni. Da su još mirni. Da, da, da. U principu postoje ono obavezno predškolsko i koje je po meni sasvim dovoljno da se lagano deca priviknu na neku vrstu obaveze, da to tako nazovem. Obično i taj prvi razred nije neko posebno opterećenje u smislu ne znam kakvog učenja, bar ta neka savremena škola danas ili savremeni sistem obrazovanja dozvoljava učiteljima, učiteljicama u prvom razredu malo više slobode, malo se više igraju, nekim razredima malo više pevaju i tako. Znači, ta neka priprema je sasvim dovoljna koja kreće kroz to predškolsko i onda u tom nekom prvom razredu lagano se privikavaju na neke obaveze koje će kasnije da im slede. Evo, dosta je toga bilo i priča o tim glomaznim knjigama i torbama što prvaci nose. Ajmo malo da se bavimo i tom temom. Da, sad su uveli ormariće. Ja bi to sve zabranio. Ja ne verujem da će biti u svim školama ormariće. Neće, nažalost, da, verovatno nema prostora, nije to baš tako jednostavno samo postaviti. Glomazne se. Ja se sećam. Maltene su torbe veće od njih. Pa jesu definitivno, ako nisu već, ono teže. To je gotovo sigurno. Kažem, ja sam otprilike, koliko mogu da se setim svoje osnovne škole, ne sećam se da mi je bilo nešto to puno teško i da sam imao problema sa leđima, nošenjem, tako dalje. Bari moji roditelji tako kažu, da. Pa dobro, zavisi, ako si nosila sve knjige, bilo je teško. I knjige, i svetske, i za domaći. Ne, definitivno danas deca jeste torbe, moji klinci kad su kretali u školu od prvog razreda, pa nadalje, to je samo sve teže i teže. Znači, ogromne su, previše. Mislim da je previše toga zaista. I uopšte ne bi bilo loše ako bi škole mogle nekako to da regulišu, da se knjige ne vuku. Barem u prvom razredu kući. Da li dete doživljava jednu određenu, da kažemo, vrstu stresa upravo u toj promeni, u očekivanju sad od njega se očekuje da se privikne na neku obavezu, da negde bude dobar, da sluša. Na koji način to može da utiče na njegov razvoj? To je interesantno pitanje, zato što generalno stres kao stres je nešto što postoji samo u našim glavama. Jednostavno svako od nas doživljava realnost na svoj način. I to da li će neka situacija biti stresna ili ne, mi odlučujemo zapravo. Ne uvek svesno, naravno, ali spram naših nekih iskustva, ono što smo proživali ranije i tako dalje. Kad su mala deca u pitanju, ona jednostavno kopiraju roditelja. Znači, dete samo, ako će to biti stresna situacija za njega, to je samo zato što je preneto sa roditelja. Jednostavno, možda su oni bili malo pod većom tenzijom, plaše se da li će moći, neće moći. Možda su mu to predstavljali kao nešto mnogo ozbiljno i tako dalje. I onda može da dođe do te neke vrste stresa. Ali generalno ne bi... A kako se treba postaviti ono u toj situaciji? Pa upravo sa puno radosti. Šta treba da priče deci? Interesantno, ja sam baš jedan paradoks naš, da kažem, u Srbiji ovde opisao pre par dana pričajući s jednim drugarom kome deci kreću u prvi razred. Upravo on bio malo onako u blagoj panici kako će moj deto, će li se snaći ovo ono. Ja mu kažem, čovječ, pa to je nešto divno. I onda se setim primjera da smo mi nekad u ovoj zemlji slavili kada deti idu u vojsku. Kad svi idu u vojsku, to je nešto divno, to je nešto najlepše, a ovamo neki stres doživljavam kad kreću u školu ili kad se ženi udaje. Znači, malo smo obrnuli teze. Jednostavno, nema potrebe. Tako smo bili pioniri. Doduše, ja sam prva generacija koja nije bio pionir, ali vaša neka generacija, to se baš slavilo, ali tako?
Pa jeste, ali nema razloga. To je stvarno jedna tačkica u odrastanju, jedan korak u odrastanju deteta. I jednostavno to bi trebalo tako se doživljavati, kao nešto lepo. E sad, mene jako zanima gde roditelji najčešće greše. Dakle, šta je to što roditelji od svog deteta traže, što detetu stvara pritisak, pa ne može na pravi način da se posveti tom prvom koraku odrastanja i polaska u taj... Pa najviše greše u tim nekim očekivanjima. Znači, mnogi roditelji očekuju mnogo od svoje dece. Nekad je to otprilike da postignu ono što mi nismo mogli da postignemo. Nekad je to šta roditelj zamišlja da bi bilo dobro za njegovo dete da postigne, da bi se snašao u životu s obzirom na to kakva je danas situacija i tome slično. Ali uglavnom su to očekivanja roditelja uslovljena ne mogućnostima deteta, ne onim što dete zanima. Na kraju krajeva vrlo često je malo dete, ne može ni da odredi šta ga zanima, treba pustiti na sve strane. Nego je to neka vizija roditelja šta on misli šta bi tu trebalo biti. Treba se trenira strogoće detetu ili ne? Ne, po meni uopšte ne treba. Treba, pogotovo u prvo razredu, odnosno kad se kreće u školu, da ipak to više shvati kao jednu vrstu igre, jedne faze, nove faze u životu koja je zabavna, interesantna. I detetu treba razviti naviku, ne naviku, želju i ljubav za proširivanje znanja za učenje. Na taj način dete će imati volju, želeti da uči, biti uspešan đak. Ako krene od starta da se trenira strogoća, da je to nešto se mora, da mora se nauči, mora da se dobije petice i tako dalje, to vrlo lako može da izazove neku vrstu otpora kod deteta i da onda se ode u suprotni smer. Evo, možda su čak i pod većim stresom budući srednjoškolci. Ajmo malo i njih da posavetujemo kad su u pitanju ova sad polaganja, kako da se oni što bolje spreme i kako da prevaziđu krizu. Pa ja, posmatrajući generacije posljednjih godina, mislim da budući srednjoškolci jeva čekaju da idu u srednju školu, pošto su kopušteni svanca. Malo se šalim. Treba doći do srednje škole? Pa treba doći. Treba doći do srednje škole, treba naučiti gramatiku možda. To je bilo zanimljivo malo pre pitanje. Bilo je slučajeva, prošle godine znam nekoliko slučajeva, gde su nastavnici na tim testovima imali u ispravkama greške gramatičke, tako da možda i zato razlog što su deci tolerisali sad ove godine to. Srednja škola opet jedno zanimljivo doba. Srednja škola dolazi u vreme kada su deca osjećaju da postaju odrasle osobe. I više nego što osjećaju, doživljavaju sebe kao odrasle osobe. I misle da sve znaju. Misle da, naravno, to sad kreće ta faza, sve znaju, najpametniji i tako dalje. Upravo polazak u srednju školu je za njih taj neki čin koji označava prelazak iz tog nekog dečijeg u neko mladalačko, momačko ili devojačko doba. I zato je, mislim da je kod srednjoškolaca manje bude stresa nego kod dece koje upisuju, opet kažem najviše zbog roditelja, koje upisuju prvi razred osnovne, bar zbog toga što oni tu srednju školu doživljavaju kao, evo sad, jedan korak u postajanju postajem čovjek sad, ja krećem u srednju školu. Malo sam ja sad zakucao gramatiku. Ali i naravno, s obzirom na upise i tako dalje, činjenica da tu ima malo stresnih situacija, pogotovo taj sistem je malo čudan, može da se dogodi da dete, pogotovo ako u manjim sredinama, manjim opštinama, da dobije nešto što želi u nekom drugom mestu, a ne u svom gradu. Čudan je ceo taj malo sistem. Gdje će se domovi, gdje će da se smesti i tako dalje. Ali mislim da to, bar kad su srednjoškolci u pitanju, traje jedan vrlo, vrlo kratak period, znači samo ta mala frka dok ne prođu ti prijemni, dok se ne vide rezultati, da je poslednjima opet... Pa se bude sve u redu. Moram da vas pitam, da li to što su sada odlučili da će im priznavati odgovore ukoliko su tačni, bez obzira na pravopisno-gramatičke greške, može da bude odličan zapravo psihološki moment da deca se opušteno priđu, kažem, tom polaganju ispita i da zapravo bolje i odgovaraju na te odgovore? Pa mi bi molili to iz različite uglova, na različite načine da tumačimo, tako da... Ne znam šta bih rekao na to po meni. Mislim, da, svakako im je lakše. Ne razmišljaju o tome da li će napraviti pravopisnu grešku i onda mogu da se koncentrišu baš na sam zadatak. Pa poznajući ove klinice danas, mislim da većina njih koja razmišlja o toj temi kaže sebi, eto super, znao sam da nisam morao da učim. Tako da, po meni to greška jednostavno. Upravo kolega malo pre novinar koji je bio da kod vas je rekao jednu lepu stvar,
trebalo bi da se zapitaju nastavnici zbog čega deca završavaju osmogodišnju školu, a da prave gramatičke greške. I to su osnovne gramatičke greške. Ne bi trebalo ni praviti. Pa da, da, upravo tako. Kažem, pogotovo što zaista neke osnovne greške. Ne, zajedno, odvojeno, veliko, malo slovo. To je nešto što neko ko je završio 8 godina srednje osnovne škole... Morao bi da zna. Morao bi da zna, naravno. Evo, jasno. Baš što se mene tiče, sve pita što me zanima. Ja mogu da pričam o osnovcima, naročito o đacima, prvacima još mnogo, ali nećemo toliko širiti temu. Samo sam propustila da vas pitam odnos učitelj ili učiteljica-đak, kako i šta treba reći đacima, prvacima, kako da pristupe svom učitelju i učiteljici, na koji način da obrazuju taj odnos? Pa... Dobro, đacima samim nema šta ni da se kaže, jednostavno očekuju da vidi šta će se dogoditi. Upravo što sam rekao i malo pre, jednostavno treba prići njima sa puno igre, sa puno zabave, oni to moraju da shvate kao jedno divno iskustvo koje će trajati dugo godina, da razviju ljubav prema školi, da razviju ljubav prema učenju, ako im krenu od samog starta da izigravaju neku strogoću, da pokušavaju zavedu malo red. Neće valjati. Neće valjati, napravit će se haos. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala što ste bili naš gost. Bane, ima...